Ja, najgore je kad ovan dođe, a sviđa ti desna valca i ovan ti se stvori, zaboraviš. A dobro. E, to je najgore nešto. Oj, to je bom. Baš, pa to ti govorim. Što ću ja govoriti? Gdje smo mi ovo? Dženići, Prijeko brdo. Prijeko brdo? Jes. Dolazio sam ja u Prijeko brdo već, pravio sam jednu priču. Dobro. S onim vašim Ramizom, Maksom. Maksom, ja, malo sam bio. E, a za tebe sam čuo da si čovjek svestran. Praviš i znaš svašta raditi, praviti. Učim se. Učim se. Čovjek se uvijek uči. Boga me, ali ja svestran u mnoge stvarima. Ali imamo jedan dogovor danas. Yes. Ti ćeš mene voditi da mi pokažeš kako izgleda šišanje ovce. Ovce. Ali ne obično šišanje mašinom, je li tako? Ne, makazama. Samo makazama. Makazama. Vodiš me kod svog jednog prijatelja koji ima ovce. Jasno. I još išat ćeš jednu njegovu ovcu samo za nas. Samo jednu ću za reklamu. Za kamere. Tako je, baš tako. Ništa. Radi, tako dolazi. Hoćemo krenuti? Kada god hoćeš. Hajmo odmah. Bujno. Hajmo odmah. Ja sam Alija Žinić, zovu me Alica, potom me znaju. I po svirci, po svemu me znaju. Rođen sam 5.8.79. godine u Prijekom brdu, Gačanica. Sin sam jedinac u svog oca i materi, znači Rasim Žinić i Hazema Žinić. Gdje idemo mi ovo danas? Pa Ramiz i Maksu imam što rek. Hoće on jednu ovu crnu da je ošiša, da je nešto, da ja znam što će. A to ti nosiš u ruci? Pa to je malo halavata što... Čekaj, koji treće idemo? Pa Ramizu Maksu. Bili smo kod njega? Pa bili ste vi možda nekad, ali sad ne znam ja. Koje iznenađenje. Eto, ja mu pošao jednu crnu što hoće da je obavi. Obavit ćemo je sad. Jes, kako je? Evo, dobro je. Ajmo je riješiti. Ajde, idi, hvataj konopac i veži. Dakle, evo mene ponovno, nisam znao da dolazimo kod Ramiza. Ali ja mi iznenadio. Idemo, kažeš, išat ovcu, ali ne reće mi gdje. Jedna samo. E, ali znao si da sam bio, pa si šutio, ovdje, malo da se... Pa malo jesam, ali ne vezi. Dobro je sve. Ja sam otac dvoje djece. Imam ćerku. Zubavski dentičar završila je radi korone, nije stažirala, znači nije mogla. A moje dijete je fudbaler prva klasa, šuta, prve klase. Znači, sramota jes možda rijet, ali ja mene treba ništa. Dok imam svoje ruke, nikad mi ne treba ništa. Ramize, šišam ovcu danas, jel? Jeste, jeste. Koju? Ma šišat ćemo najvratnije ovu dvonaru, to je dvono. Zvonara što zvono ima. Na zvono, zato što je ona kad i magla i kiša, ona vodi. A mogu je dodat snimiš malo, došle su nove prinove. Kakve su prinove? Dvoje, jedno od nje dole je dvoje njadi, ovo ovdje je jedno uljanje. Znači, stado je naraslo od prošli put. Zatro je. Ba, Boga je mašao. A jedno sam morao usponi učer, ode kroz njivu, ne vredi se, gonja. Vidim ja da ima neko drvo ko vrata. Ali ja to napravi. Rad. Znači, ovaj je glavni majstor ovdje. Glavni majstor i najbolji majstor u selu. Za sve poslove. Pa Boga mi on nabraja sve, ali nisam znao i da šiša ovce. A za šišanje ovce je najbolji. To se mora, mora. Što se mora, mora. Ja. No, za zakon minja. Čime šišam ovaj, je li mašina ili? Ne, evo viš. Vidja se usjela se gore, gledaj. Makazama. Nisam. To je on prošli put rekao, ali... Znači, on je tebe hvalio prošli put. Majstor kaže za šišanje ovce. Zato. Sutra imam 12. Sutra imam u Đakovima. Znači 12. A da je lako nije. Da ti se vam kažem. Vene poskaču po rukama. Lovi je. Čeki. Ja sam ovdje rođen. Znači, to u datima kojeg sam rođen. I znači, nikad u životu nisam prošao da idem u drugo selo raditi. A znam raditi krov. Znam raditi keramiku, znam raditi sve što more Bog što je postavio.
Ja znam reći sve. Evo, znaju, čitav, moje selo znaju. Ja ne trebam nikom nići. Ja ću u svom selu živjeti. I ja ću ovdje odrast, odrast se već. Ja svoje dite sad učim već. Bez ida. Jel ti ovdje najdraže raditi? Pa ima se para i ovdje. Baš se ima para ovdje. E sad danas... Alija, šta tu radimo danas tu? Malo šišam ovce. Šišam malo ovce? Malo, eto. Maks nam je uhvatio jednu ovcu. Jeste. Crna. Crna, crna je u kurbane najbolja ovca. I šiša najbolja. Da je ošišana, jel? Jes, uvijek, dva crna oba, ja uvijek. Da sam imao još 10, mogu sam... Oće onda lijepo dolazi. Dadni... E, na žadište još ima novu. Došle se nam tri prinove, jel? Tri prinove, jel? Ja. Oni to dvoje. Oba dvoje. Ja. Oba dvoje. Ja. Zadružili se bili. Ja i ovako, iz njega voda, baš voda iđe. Zalili se. A ja najšao, a tako me Bog poslao ozgor. Ja. Da budeš tu, da pomogneš. Pa to, od Boga je. Alija, daj mi reci, šišaš te ovce makazama. Ja. Otkud taj, to znanje, da šišaš makazama, ne šišaš mašino? Od mene moji. Nene! U Mihani, moja čirka je u Mihani isto. Koliko dugo ti već šišao s njima kako? Ne znam ja, kako sam mešni uznao za se i znam da uvijek imam ja ovce svoje. Nisam ove, ovo je meni nula. Ovo je samo prihod dobijam nakon. Znači, gdje bi reci imao neki broj ovaca koliko se šišao u životu? Ne mogu, ne znam. Mogu ti rijeti, ali slagat. Pa ja. Pa dobro, ajde, nešto namjerno slagat, jel 1000? Imao 1000 sigurno. Jel li? Garantim. Za ovo 10 godina garantim imao 1000. Koliko šišaš inače, recimo pa evo, sutra, dan? Znači, evo, danas viš, evo, danas u njega mogu, pola oka mogu. Ali mogu 1000, mogu sutra 12 šišat, znači imam dobar broj cifre u džepu. Koliko je košta inače šišanje? Pa od prilike nisam nikom rekao, ali svako od prilike po 5 maravaka, 5-6, nebitno, ja sam ne ulazim u to. Nisam da cijenio nikom, nikad. Znači ti dogovoriš broj šišanja, a ne dogovoriš cijenu? Nikad nisam rekao. I koliko ti platio? Nikom nisam platio. Za cijeniju? Naplatio, ja za cijeniju. Nikad u životu. Naplate ti, ali koliko... Oni, koliko od njima mora biti, kako neko kaže, ono, Kabul. Iman je halal. Eto. Ja halalim. Svaka čast. Alica kažeš za ovu. Ja, tako me, svi, svako zna. Pošto bio mi djed Alija, pa po tim smo izvali. A on me učio praviti one prijašnje košove, magaze, one... Za žito, za... Pa eno, u jednom moje kuće, ako vidi gore, eno. Pogledaj gore, eno. Eno, gore, bijela kuća, eno je moja kuća. Znači, gore smo brdo. A? Gore smo, znači, bili. Tu gore smo moje, bili. Jasmo. Tu smo se našli. Jasmo. Nešta. To su moji Američi, moji. Ja brata nemam. Ja mi sese, ja nikom. Pa da, rekao za sjedinac kod oca. Ja. Znači, to je moje, eno, urek. Kaj god hoćete na vrate, pa vidite. Boga mi iznenadio se me, kažeš, zidam, pravim, sad šišaš ovce. Jeste još tako zanimljivo radio? Pa evo, višu je krove, višu je tri kuće, gledaj, ova žuta kuća. Da. Šta misliš koje ti koje radio? Pa eto, ne, onda šta misliš, samo mogu reći ti. Pa eto, nek dokažu. Bilo pogriješio ako kažem ti. Jesam pogriješio? Pa pita tu, evo, koga ti hoće po selu. Pa ti krovira. Ja išlo u sola, neću ti. Svaka. Ja neću. Kažeš, imaš sutra dogovoreno šišanje u drugom selu. Imam u Džakalma, u Džamala Omerovića. Znači, imam 100% da ne mre s kim. Ali najslađe ti u svom selu rate. Tako sam shvatio. Najša biti. Najdražiji. Pa tako ti, svoj narod, lako je s njim raditi, sa svojim narodom, a evo, mene će moja čirka vidjeti, evo, ako mi bude vidjela me, da ih pozdravim. A ovaj posao sad trenutno, evo što smo došli snimati, ovo je onako, jel ima neko još se evo da se bavi šišom? Ne znam ja. Ha? Ne, evo, mah da baci. Ja ne znam, ja onako, eto, i pričam i pa ovako malo ono... Malo te zbunjujem ja, ali pa nije, evo, da li je to meni... Koji čio Arapa? Da trenim samo sasovu i gotovo više. To ko radi šta. Ne mi reci, Alija, dok si se naučio šišat, je li znao ovako biti kada grebotina na parnica? Desi se. Ko se kotina? Desi se.
Da budemo iskreni, jel da? Iskreni. Desi ali, se, ali... A vidim sad da se... Mene se jako baš nije desilo. Pa vidim. Nije jako... Sad, ovaj... Ne, u zadnje vrijeme. Znači, uštelio se. Još se može tako reći. Ovaj, tako bi baš izučio trebalo si, biti... Izučio si za nas. Bio je trebalo biti pošteno. Trebalo rijeti nešto. Jer... Vidim kako ti to stručno ideš, još ona nemirna. Ne, vezi, nek ona bude kako hoće, ali za mene isto. Bila nemirna, bila mirna. I mene je najbitnije, najgore je stomak. Najgore je kad ovi ovan dođe. A sviđaš ti desna valca i ovan ti se stvori. Zaboraviš. A dobro. E, to je najgore nešto. Oj, to je bom. Pa to ti govori. Što ću ja govoriti? Alica. Njoj je prvi put. Htio sam na tebe nešto da još pitati. Red. Ma ja sam čuo jednu informaciju. Kažu da si jedan vrsni bubnjar, muzičar. Bio sam. Bio? Zašto tako prošlo? Zašto bio? Jesam i sad. Svadbe i tu, kada je bolja šuška. Tad jesam. Pratio se, kaže, poznati. Ajmo, 7 osmina, 9 osmina. Ko će osvira sad, evo. Ja ću na banderiju, neko nam se uvaljivi. 9 osmina, ja ću sad osvira ritam. Šabana Šaulice pratio sam. Pratio se Šabana Šaulice? Ja sam u Petci, u Gnjacu. 1000000% pratio. Znači, bilo je posla. Bilo je tad. Zlota je Selma, Selma i tu, za mene i su cigare bile. Pa ja, to Šavan je bio ono, on je bio, ja sam imao, ima troje bubnjeve, imam sina učio sam, no, imam sina. Znači, ide to onak, a otkud tebi talent? Ne znam. Nije ti niko poroci, ali roditelji ili neko? Možda je neko. Da bi bilo nešto ovdje u poslu, mora se uvajati. Pa ima, brat, neću, ja imam dijete. Jel tako s makazan, kažeš, te su makaze oštre 20 godina. One su stari. Pa eto, vidi se. One su možda i starije, ovdje. Evo, vidi se. To ću govoriti. Svako mora vidjeti. Ali ja tako volim. U rukavicama moram što... Nakon. Moram, sad i radi korone. Pa eto, moram, ali ne moram. Mogu i nakon. To je onako, sad... Jednostavno, mi smo kao jeranski, ono. Hoću mu pomoći, hoću nakon nešto. E, to sam ti htio pitati, ali... Ajde, to sam mislio da pitan Ramiza. Ne budu pehar do tebe. Ramize, kakav je pehar? Pehar je njegov da osvoje na prvo mjesto šišanje u Dervinti. Čekaj, pa ali ja ne fališ, mislim da je bilo tako činjenje. Oni ne mogu kad pričamo. Ovo je pehar. Ovo je vata od 30. On ima 51 u vata. Ajde malo bosta. Čekaj, ali ja... Neće ništa. Eto, vidi, ali ja tebe uhvati u laži. Zašto? Pa kažeš u selu nema nikog više da znaš išat makazan. Ima, eto ona, on je otac iz Medđije. A on se Medđije otvori, a on je odavde, sad i rodom odavde, pa za tu, znaš. A da vidimo onda, znači... Imao. Ovdje, ti, vam, evo i. Kako je lakše, ništa, gotovo sam. To ti moraš nuovi. Što je to da se pati? Ovako. Boga mi svaka čast. Ne, ne bih te da ovdje trebaju mobitel. Ne, ona je otpala od... Ko znao? Porodica koja je to znao, jel? Ja ću sad, ne znam, ne boj se. Znači, to moj dajda drži, ima 51. Znači, je držao pa je dajda na svoj jediju. Meriđe govori. I njegova sestra, tvoja majka? Ne, moj dajda, znači... Ali njegova sestra, tvoja majka, znači ona je naučila šišati. Ona zna to sve. Makazama. Pa kad ste vi ovo naučili? I evo, hodam. Kad sam naučila što u djetinjstvu, to sam kod roditelja. Maksu bila. Što, ja, Maksu što bi rekao, jel djec? Pa tako se rekne ovo. Što se tiče ove stoke, ne vozim što se ne viži. Ne volite tu stoku? Samo znači ono što se veže ja. Volite? I čele. Čele se ne vežu. Čele se ne vežu. A kaže, aj ulovi čelu u šumi. Ja je fat neću, i čele me se, ono ize. Jer sam imala kod roditelja. Ne, ne, ja neću. Ne, da je, nije skup 20. Da je 120 manaka, nije skup. Pusti se uzmeti. Ma pusti va, prvi put još išao. Da li je prvi put? Pa jes prvi put, vidi ja. Koliko vrti? Vidi ja vuno, evo. Kako ona, ona je. Znao ona. Ljudi hvate, nisam mogu u dupu.
A samo ako uzmi, ako, samo ako... Čega? Aj, ništa, ništa. Ostriće moju, ono, sečan nije ovan. On je bio glonto, sad sam vam pričao malo prije. Da se ne bi slučajno desilo šta. Pa bilo je, desilo je se. Ja sam njega opominjala. Ali, evo. Ne, pa zaboraviš. Prvi put je čiča ovaj. Zaboraviš, šadi. Jel šadi, kako se ti je? Jeste, jeste. Ne, imao na televizoru, non stop gledam, i ne znam kako, nako, ovi, u tebe je ko troje prijatelj, ono... Ima, ja dva, ja, dupo. Imaš koleginicu, ono, ona je jako imala ko crvenu kosu. Adria je meni najbolja koleginica. A, to sam vidio. Meni je Adria najsimpatija. Ne boj se iz usta. Stavi malo, hej. Sad, pa ne treba staviti, ništa, daj ovo meni. Baš vidim. Gdje ti priča? Zadržiš. Ja, to je njegov. Eto ti, hajde. Boga mi svaka čast. Da, jako me malo. Svaka vam čast. Jes, ali da on ja imam i sve krvu ne pokriti. 9 godina ja. Naposled. Teško je ovdje sve stići. Katastrofa. Ali eto, i to je Bog dao mura se. Ja, noge, očekaj, da nikako noge. Znači i vi koji Alija morate sa roditeljima brinuti. To jest, pa dobro, vi gore u njoj opet. Gore u njoj opet. U njoj je teže, jel da? Ja imam u naj obje noge amputirala i tako, jel, ima 4 godina, 9 godina. Ne, mogu makar WC, hvatilo. Sposobni su bar neke stvari samostalno. Ja. Mati imala 3 srčana udara, imala. Moja mati imala. Al... Kako je, tako mi je, što rekao oni, kako mi je suđeno. Bog mi je dao tako i ne mogu ja imat ni bolje ni gore. Vam neka da mi je... Gore i more biti, ali bolje... Maka opet... mene sad još će te oženit preko teba, rade bilo bi... Još i ti bi trebalo dobro odles. Jeli te. Još i to je veloj bi. Pustio seto, neko pustio. Evo onoga, evo sad i... Sad će on ovce račera. Sad će ovce račera. Vidi ga u pateru. Ne, će ovdje pulin. A tvoj pulin, jel? Vidi ga u pateru, ali. Evo ti ja prođe kroz zagrad. Ne može. Nije ovdje Alija nijedan pustio lagan. Ja. Nije. A za mene, kad moraš, dobar je svakav. Samo je hvala Bog kad me ko zove. E, to je dobro. Ali ja uvijek kaže istinu. Ne, tako to, nije. Nikad on nije ko neki... Ja nisam proklet nikad i bio ću biti kad. Malo te boli kičma danas. To si nam rekao odmah. Dobro je boli. Ovaj pa Svirbinica, a da mi reci inače ovako kad je ono čovjek zdrav. Ju ne boli ga ništa. Ja. Koliko vremena ostaviš na jednoj ovci da se ošiša kompletu? Evo ovaka jedna ovca. Da normalno ovako. Ja. Da se ne viči. I da ne snima ja. Niko, da ne pričaš ja. Tako ko sa mnom. Pa ne znam. Ja bih rekao da smo jednu kod mene. No nije bilo tako pol sata, bo nema to ništa. Tako, ja nešto pol sata. Da. Nego ovako pričamo pa i sada... Znači pol sata otprilike. Pol otprilike, onako eto... Ono... Znaš šta tu sad je samo problem, što ovce koje su, nisu šišane problemi. Prvi put u šiša. To je problem. Ali nije meni problem o to nikad. O to. Kao o to. Vidite, imam i djuhe. Slika na 100%. Dej mi reci, ali ja šišaš ovce. Ja. A dobaci Ramizova majka za neku cuku. A jel si to kad ošišaš? Ja sam šišao i cuk. Ja sam šišao. Ozbiljno. A sad me hoće svi ugrist 100%. Svi me mrze. Imam ja svoje. A ovo je strobojci. A šta kažeš? Ovo jednog si ošišao, napravi se od njega lava. Pa ja sam hodio i dole u Đakonima ošišao ovcu i nisam mogu ovo rasjeću ovdje, evo, pazi. Ovo nisam mogu rasjeću ovdje, ne mere ničim se. I sve sam probao, ne mere. I na kraju je hodio, kako je nasjekao, ne znam ja ovo. Gdje se ja malo i uzmi, dole drži malo, samo... Evo, Maksa, pridržat će. Moje se, da ju bodem, samo polako. Hvala, ja sad ti dođi meni, dođi samo meni. Ja sam brada jako njuj. Gledaj bradi. Kako te uvali za ovke. Gledaj bradi. E to ako bude moja čirka gledala slučajno. Znači, puno pozdrava. Eto. I nek vidi da baba nije baš ono što misli svijet. Odat ćemo ovoga.
Bakar, menadžer koji je Kina ulica na Utiregu na Ulicu. Dobro, ja hvala mu. Ja pozdravim ga, tačno pozdravljam. Ramze, kako se zove ova ovca? Ima li ime? Ova ovca se zove, ova ovca. Trnka. Trnka, ja. No. Eto, Trnka se, Boga mi ne buni. Trnka se više neće ne buniti. Ja. Kaj lalok, ja ostegnem. Nisam da ove slavne. Ako sam upati mi. Ona je gotovo, ne, a neću ja nakon, ne mogu kirsat. Ja sam, nekaki. Ne daj Bože. Ne znam, treba kirsat, ali malo mi žao. Sad, malo kako god ne ulazim, imam djecu, nešto mi nije baš svejedno. Iskreno ti govorim, mogu ja priklat, nije to... Nije svejedno. To je zadnje što je ostalo na njih. Eto, nju objerimo. Ako Bog da, ona je... A oborio nisam. Eto, svako je vidio. Da je nisam ni uhalačio, ni posjeku. Nije pustila ni glas. Ne bi i trebala. Ha? Vidite, mi ćemo čekati malo, samo malo. Čaro, imamo sto nešto. Vamo. Kada ja kad igrem nogu sama? Čekaj ti, Čeri, samo polako. Samo malo. Samo malo. Ima i malo, samo malo. Ima porću. Pa znam ovo, a ima, ima. I ona? Ona moja? Nije, ona će pije sve onice. Ona će onice za 20 dana možda. Ova je sjajna. Koja? Ona, ona je sjajna. Ova je sjajna. Ova je sjajna sigurno. Samo ona je, u njega će pije sve onice, 20 dana onice. Ovo je šta držim bogati, eto. Jako, brota. Ma malo je, samo drž... Nemoj se otpjeti, drži to. Bez blesava jebolo i... Malo vidite, ali to nije problem. Joj, a rok će ljuta. Ljuta nije ona ljuta ko vatra. Nek nije. Pozdravao se za heftu, vuna je već podrasla, eto. Sada drži tu. Sada ovce kada će prodati, samo metni zvono. Drži jako tu, da drži tu. Da kane ravica, najbolji čovjek u celu. Neće ostaviti ništa. Najbolji čovjek. Jesi, dosadna je. Uzinod. Pa eto, uzinod radi što ne treba. Eto, znaš što govori? Ja. A na brzinu treba... Gdje to puća, biži, osa, osa. Gdje ovdje mogu osa. Ne, da ovdje vidiš tako stoji. Ne mogu ti jao koru. Ne stoji ništa, evo. Ovo malo što takne nije. Malo, nek ima šiškriba. Ha? Nek ima malo šiškriba. Ma neće imam fizureba, u mene... Hajde nije, čuca mi zubar do uše, ona nije... A sjela je frizera. Sjela ić, rekao, nema što, frizera mora biti svako. A zubar ne mora biti svako, tenčar. Tenčar, ne mora biti svako. Hajde ti budi sad, a dok se žira, ako bude zdrava i živa, ako bude, bit ćeš nekad morati doktor. Ne mora znošiti. A ja sam završio, imam tri škole. Imam Boga mi, tri škole imam. Samo što ne poštujem, ne poštujem, nemam prilike da radim jednu. To kao sam prvi put završio, metalostrugar. Pa sam drugu, mašinski tenčar, brzo pričam pa... Izvinjavam se ko bude gledao i to. I na kraju sam završio malo žreću školu. Životnu? Pa bila je kao životna, ali nije mi pasala. Jer ja sam previše čovjek mehak i dobar, a u policiji sam bio. A u policiji? Baš tako. I nije mi pasalo. Ona je sajdom. Samo malo. Samo je moja uho ovo klempavo. Idi to uno, bari, hajde, vas nisi obro još. To završava je sekundu.
Lajla, ovako, glavu gurde i kolika. A ljuta je ko vatra. Namere se u... Eto, sad ćeš ti tati. Haj! Haj! Evo, oberi mu. Teže još išat nekonu jednu veliku ovcu. Ha? Ali je mušterija zadovoljna. No znam ja, jel, to je njegova stvar. Evo ja ću. To je gospodin svakom u čas. Je, je najbolji frizer u Tudbatskom kantonu, da ga ne bi leđa. Mi bi danas snimali jedno 5-6 oto. Nećeš moja riječ na pi. Nećeš. Evo ruke. Ja mislim da nećeš. Evo ruke i da se pozdravimo svaka čas. Da bo da ti još ću 200. Pozdrav tabarana. Nemoj više, boli me leđa. Pozdrav tabarana. I ovo sam nakonali jeranski. Ništa više. Znači, za danas gotovo. Pa ja mislim, je moram i kući, imam roditelje. Take kakve imam i... Ali sutra te čeka, kažeš, velik posao. 12. Ali tu moram baš za 5 malo, ali... Uhar je. Ja. Za uhar je uvijek trebao. Pa ljudi! Aj, mane, ti čujemo se. Vidjet ćemo se.